puno dečje graje i puno osmeha. Evo danas u Parku Bukovičke banje sportski dan u okviru dečje nedelje organizacije osnovne škole Milan Ilić Čiča. Ilije Banić, profesor je fizičkog vaspitanja u ovoj školi. Pa evo upravo smo prisustvovali trci učenika od prvog do četvrtog razreda. Šta je sve planirano danas? Prvo je planiran kos od prvog do četvrtog razreda, pa onda idemo dalje na dodelu diploma, pekara i medalja. Onda zatim ide trka petih razreda od petog do osmog i nakon završetka osmog razreda idemo na tradicionalne igre kao što je preskakanje džaka, idemo skoku u vis, skoku dalj, balansiranje motke i tako dalje. Nadačanje konopca i to. Masovno takmičenje danas, čini se, čitava škola je danas ovde u parku, promocija i sporta i rekreacije, ali i fizičkog vaspitanja i pravog načina na koji ono treba da se odvija. Da, u toku je dečija nedelja, ne samo vezano za sport, nego samim školama da oni osmisle svoje neke radionice, ali ovaj dan smo do nas posvetili samo sport. Kada govorimo o tradicionalnim igrama, nekada je bila dovoljna prostrana poljana i dobro društvo, međutim, deci danas ne mogu da zamisle da se igraju bez tehnologije, bez mobilnih telefona. Koliko je i ovo način da oni spoznaju lepote boravka napolje i rekreacije? Tako je, pa ovo nam je bio jedan od ciljeva da odvojimo decu malo od tehnologije, da malo dođu ovde u prirodu i da se igraju sa vršnjacima, a samim tim da se takmiče, a i da osvoje diplome. Vidimo ne samo sportski duh, već i razumevanje. Evo jedna učenica je pala, ostale su, nije im bitno bilo koje će da prođu kroz cilj, ostale su da joj pomognu. Da, pa to je bitan taj fair play. Nije manje više ko će da bude prvi, drugi, treći, bitan je taj fair play. Naravno i za tu devojčicu koja je pala dobit će i ona neku nagradu od osnovne škole, bit će se u redu. U svakom slučaju bitno je da kod dece upravo ta fizička aktivnost, obzirom na to da podaci pokazuju, deca su nam sve viša, ali su i gojaznija, morfološki nekako neusklađena, tako da eto apel još jednom i na roditelje na kraju. Tako je, zbog tog načina života koji je trenutno mnogo brz, i mnogo vremena deca provode za telefonima, za računarima. Osmislim jedan od vidova kako da ih aktiviramo, da taj sedmični način života pretvorimo u malo kreativniji. Prva tri mesta u kategoriji devojčica, treći razred, osnovna škola Milan Ilić Čiča, danas je sportski dan, takmičenje u krosu, u brzom trčanju. Pa evo, prvo nam se predstavite, prvo mesto. Ja sam Irina Radović. Drugo? Kalina Zečević. Safija Obradović. Još ste zadihane, je li bila jaka konkurencija? Da. Pa jes, jes. A kažite mi, je li inače se bavite nekim sportom ili je ovo slučajno došlo do uspeha? Slučajno. Ja se bavim sportom. Koji sport? Ja se... Pa odbojka i gimnastika. Bravo, ti? Folklor. O, pa imaš i ti kondiciju. Ja se bavim folklorom i odbojkom. A recite mi, je li vam prija ovako trčanje, druženje u prirodi, sport? Uživate, pretpostavljam. Da. Koliko na časovima, evo treći ste razred, koliko na časovima fizičkog vaspitanja ste posvećeni upravo tome, fizičkoj aktivnosti, koliko učiteljica može da odgovori na vaše sportske potrebe? Ja sam bila dosta, znači ja dosta pratim fizičko i dobro sam. Da, dosta lepo se igramo. Šta ti kažeš na časove fizičko? Ja uvek, pa malo, pošto se mi igramo jurke, pa trčimo, mnogo trčimo i onda tako vežemo. Pa evo, kako lepo provedete ovaj dan, možda je to preporuka da što više vremena provodite napolju, da se napolju igrate, vidimo osmehe, znači da vam sve ovo prija. Da. Je lepo danas ovdje. Devojčice, četvrti razred upravo su prošle kroz cilj. Kako se zovete? Petra Timotijević. Anđela Jelesijević. Nađe Pavlović. Petra, bilo je tesno za treće mesto. Ja sam došla do trećeg mesta, ali me je drugarica prestigla. Što znači da ste se borile do poslednjeg trenutka. Jeste se umorile? Jeste, bilo je teško. Koje ste vi prošli kroz cilj? Ja sam bila treća, ali da drugarica pored mene je pala i prišla sam mu da je pomognem. Bravo. Ja kad sam videla da je pala devojčica, ja sam tad malo usporila da je ne zgazim i to. Ja sam usporila i nisam prošla prvo, ni druga. Sve u svemu, bitno je učestvovati i zapravo ste pokazale pravi sportski duh. Inače, da li se bavite nekim sportom? Gimnastika.
Odbojka. Karate. Koliko, inače ostavimo fizičkog vaspitanja, ste upućeni upravo na to da vam bude zanimljivo, da budete aktivni tokom čitavog časa? Pa radila smo na fizičko, malo smo se zagrebale i onda trčale da vidimo ko će da dođe na kros. Jel teško trčati? Pa nije, samo treba vežba. Ne, samo treba da se vežba i da se potrudi. Imamo i pobednike trke učenika četvrtih razreda u konkurenciji dečaka. Evo idemo od prvog mesta predstaviti. Petar Bošković. Ivan Atanasov. Aleksa Dukić. Kako je bilo? Ili bila jaka konkurencija? Tresla sam se na početku trke, mislio sam da će se loše, da će loše istrčati, ali sam se iznenadio mnogo. Je li bilo tesno na kraju ili si vodio sve vreme? Vodio sam sve vreme, ali pred kraj mnogo sam se umorio, disao sam i nisam mogla da izdržim, ali sam istrčao. Čestitke Ivane i za drugo mesto, kaži mi. Tvoji drugari dobro trče? Da. Kako je bilo tebi, jesi izdržao? Da, odlično. Inače, baviš se sportom, pretpostavljamo. Koji sport je u pitanju? Pa, fudbal, karate i sad sam počeo slalom i tenis. Svaka ti čast. Evo i učenika koji je svoje treće mesto, ne pitamo kako je tebi bilo, evo, jaka konkurencija. Da. Inače, kojim sportom se baviš? Fudbalom. Fudbal, dovoljno je za dobru kondiciju, jel da? Da. Jel koristiš vreme možda i kada je lepo da s drugarima na polju igraš? Da. Odlično, svaka čast, momci.